Žarko Varvarin je ne baš srećni dobitnik Ultra Bubble 3D veš mašine. On ne voli miris jasmina i ne sortira veš po bojama. I ne zna da će pranje na 90 stepeni da skupi njegove pantalone. Koja tuga centrifuga? Uz prave kartice nema pogrešnih nagrada. Plaćajte bilo kojom Banka Intesa karticom i osvojite vaš san uz milion dinara ili neki drugi od 123 vredna iznosa na platnoj kartici. Keš ili? Kartica. A šta je vaš san? Mašina, prava mašina. Banka Intesa.